Nakon što je iznenada nestao Matej Perić, mladić iz Splita, za kojim potraga i dalje traje, pojavile su se razne informacije da je na njegovo ponašanje uticala upotreba sintetičkih droga u kombinaciji sa alkoholom. To nas je navelo da se zapitamo kako ponašanje prouzrokuje kombinacije sintetičke droge i alkohola. Da li je moguće da dovede do paranoje, anksioznosti, pa na kraju i do smrti? Koje od lako dostupnih droga su najopasnije i zašto? Naša sagovornica na ovu temu je profesorka doktorka Snežana Đorđević, načelnica odeljenja za toksikološku hemiju na VMA. Doktorka, dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ovdje. Dobro jutro. Profesorka, hajde na početku da nam prvo kažete uopšteno o sintetičkim drogama i šta kombinacija sintetičkih droga i alkohola radi našem telu. Pa evo ovako, od sintetičkih droga koje se najčešće zloupotrebljavaju ne samo u našoj državi, nego generalno u celom svetu, najviše se zloupotrebljava heroin, ali osim ove droge, ono što mi beležimo u poslednjih nekoliko godina jeste porast zloupotrebe droga koje stimulativno deluju na ljudski organizam, a to su kokain, amfetamini, odnosno derivati amfetamina, ekstazi i sl. Takođe, ne treba zanemariti da se u poslednje vreme pojavljuju i novosintetisane psihoaktivne supstance, kao što su novosintetisani kanabinoidi, koji takođe mogu imati opasne, štetne efekte po zdravlje ljudi. E sad, pominje se LSD, ekstazi, MDMA, speed, kakve su to droge? Šta to spada od ovoga što ste vi sada nabrojali? Ovo što ste nam sada pomenuli, to su uglavnom stimulansi i to su droge koje se uglavnom zloupotrebljavaju u nekoj mlađoj populaciji i veoma su popularne na žurkama, posebno recimo na rave partijima, MDMA, odnosno ekstazi i amfetaminiju, odnosno speed koji ste pomenuli, koji u poslednje vreme beleži se porast zloupotrebe ove supstance. Speed u prevodu znači brzina. Kakvo ponašanje prouzrokuje speed i ovo sve ostalo što smo nabrojali? Znači, sve ove supstance imaju stimulativno delovanje, odnosno njihova zloupotreba je u smislu poboljšanja raspoloženja, dovode do nekog stanja euforije, povećanog osjećaja samopouzdanja. Znači, to je ono zbog čega mladi ljudi to zloupotrebljavaju. Međutim, ono što je neželjeno i što može da dovede do nekih ozbiljnih posljedica jeste da ove supstance mogu da dovedu čak i u stanje neke paranoje, strahova, agresije, a generalno mogu dovesti i do ozbiljnih poremećaja na kardiovaskularnom sistemu, recimo do ubrzanja srčanog rada, povećanja pritiska, telesne temperature i zbog ovih neželjenih efekata upravo se nama pacijenti javljaju. I kako reaguju ljudi koji uzmu te droge i imaju neki od ovih simptoma koje ste sada naveli? Kako jedan čovek reaguje ako mu se ubrza srce, poveća se pritisak ili tako? Čuli smo, trebalo bi naravno odmah da vam se obrati, pre svega bi trebalo da ne uzima drogu uopšte, ali kada dođe do toga, kako se on ponaša, kako može da se ponaša? Pa, ljudi se nama u suštini javljaju upravo zbog tih neželjenih efekata, jer su to vrlo neprijatni simptomi koji izazivaju i to je razlog zbog čega se oni uopšte javljaju Centru za kontrolu trovanja, koji inače radi 24 sata dnevno i u tom slučaju kada se oni nama jave, oni se zbrinjavaju u našoj ambulanti i najčešće se to zbrinjavanje završi ambulantno za nekoliko sati, vrlo redko se hospitalizuju, ali u izvesnim slučajevima da. A oni koji se ne jave, koji su napolju, koji možda nisu ni svesni toga da treba da se jave, koji su u nekom svom svetu, kako se to kaže narodski, kako oni to reaguju? Da li mogu da budu racionalni u takvim situacijama? Pa kada dođe do pojave tih neželjenih simptoma, naravno da bi trebalo da se jave lekaru. Ukoliko dođe do ugrožavanja nekih od vitalnih parametara i u suštini samo takvi pacijenti se nama javljaju. Oni koji imaju nešto blaže simptome uglavnom ne dolaze kod nas. Doktorka, povod za cijelu ovu našu priču je upravo to što se sumnja i nagađa po medijima da je Splićanin Matej Perić za kojim se traga evo već 10 dana
upravo konzumirao nešto od sintetičkih droga, pominje se speed za koji sam vas malo čas pitala, pa na osnovu dostupnih informacija, da li vam se to čini kao moguće objašnjenje za njegovo neobično ponašanje, trčanje ulicama bez cilja, na kraju se pominje i taj ulazak u vodu, bar se tako činilo da je to sve trčanje neko bez cilja? Pa mi sad ne možemo da tvrdimo da li je neko nešto zloupotrebljavao. Jeste, to je ove negde... U bilo kojoj drugoj situaciji ako se neko nađe. U suštini te supstance zaista mogu da izazovu neuobičajeno ponašanje. S obzirom da izazivaju, znači da prosto podižu i stimulišu, one mogu da izazovu ove... takvu neku vrstu neuobičajenog ponašanja. Potrebu da čovek trči, da izbaci energiju. Jeste, ali to sada opet ne možemo da tvrdimo ni za koga, jer prosto nemamo na osnovu čega da to procenimo i da pretpostavimo. A da li su moguće neke halucinacije pri uzimanju nekih supstanci? Moguće su, da, halucinacije zaista. Recimo pod dejstvom LSD-a ili novosintetisanih psihoaktivnih supstanci za koje nikad ne znate šta je u tom preparatu koji se zloupotrebljava, može da se desi da izazove. I doktorka, sad neke od ovih sintetičkih droga, pa još u kombinaciji sa alkoholnim pićima, kakva je to kombinacija? Do čega to? Naravno da nije dobra kombinacija. Nikad se ne savjetuje, nego uvijek se ne bi trebalo konzumirati nikada alkohol u kombinaciji sa nečim. Odnosno, i alkohol ne treba konzumirati u prevelikim koncentracijama. Evo, možda jedna zanimljiva informacija da smo imali pre neki dan pacijenta čije je koncentracija etanola u krvi bila 7,3 promila. Pacijent je naravno preživeo. Jer bio je u svesnom stanju? Bio je soporozan, znači nije bio svestan, ali opet nije bio ni u komi. Moram i da naglasim da je hronični etiličar. Da je to verovatno jedan od razloga zašto je ova koncentracija za njega nije bila letalna, s obzirom da prema literaturnim podacima je koncentracija 4 promila letalna. Ali u svakom slučaju alkohol ne treba kombinovati ni sa čim, znači ni sa lekovima, ni sa ovim sintetičkim psihoaktivnim supstancama, jer može da dođe do potenciranja efekata. Naročito, recimo, alkohol poznato je u kombinaciji sa kokainom da može da dovede do potenciranja efekata kokaina i do možda ozbiljnijih simptoma, neželjenih efekata koje može kokain da prouzrokuje. Koji su sve efekti koji kokain može da prouzrokuje? Da li su slični, isti možda kao i ove druge koje smo naveli malo pre? S obzirom da je i on psihostimulan, znači može također da prouzrokuje povećanje krvnog pritiska, telesne temperature, uglavnom može da dovede do nekih poremećaja na kardiovaskularnom sistemu. A heroin? Heroin ima suprotno delovanje, on je depresor i kod uzimanja prevelikih količina heroina može doći do kome, odnosno do smrti usled paralize centra za disanje. Znači, može da se dogodi da uzimanje određenih nedozvoljenih supstanci bude direktno izazove smrt? Može, naravno. Ukoliko se uzme u velikoj količini, apsolutno. Hteo bih da vas zamolim da nam objasnite sastave tih droga. Šta se u njima tačno nalazi da to izaziva kod nas sve ove simptome? Da se ponašamo ovako. Pa u zavisnosti od toga koja vrsta supstanci se zloupotrebljava. Recimo, heroin koji ste pomenuli se vezuje za receptore koji postoje normalno u organizmu, takozvani opioidni receptori, i izaziva odgovarajuće efekte koje bi izazivale i supstance koje se normalno stvaraju u našem organizmu. To su takozvani endorfini, odnosno unutrašnji opioidi. Međutim, on sada u većoj količini će intenzivnije delovati na te receptore i izazvati te, ne samo uslovno rečeno, željene efekte, nego i one neželjene koje mogu dovesti do smrti. Što se tiče ovih psihostimulanata, oni se vezuju za drugu vrstu receptora koji sada dovode do stimulacije centralnog nervnog sistema i ispoljavanja efekata. U kontaktu ste svakodnevno sa pacijentima. Kako objašnjavate toliku popularnost sintetičkih i drugih droga među mladima? Šta je to što toliko ih privlači da to konzumiraju?
Pa mladi ljudi vole da eksperimentišu i verovatno da to kada se nađu u društvu, možda neko ne bi konzumirao, ali kada se nađu u društvu, prosto ih to negde nagna da uzmu nešto od tih psihoaktivnih supstanci, što naravno ne bi trebalo da rade, jer ne znam da li se sećate, pre nekoliko godina imali smo slučajeve gde se pojavio Red Bull ekstazi i gde smo imali 4 smrti mladih ljudi 18-19 godina zbog toga što je doza MDMA, znači te supstance koja je aktivna, bila veća nego što je uobičajeno u tim tabletama koje su se našle na ilegalnom tržištu. I problem generalno u tome je što svako ko uzima neku sintetičku drogu ne zna šta je, nije pouzdano šta je unutra u toj tableti ili u tom prahu koji konzumira i zaista je to jako velika opasnost, ne samo od doze koju unosi, već i od samog sastava tog praškića ili te tabletice. A zbog čega se, evo dok mi pričamo o svemu tome, o tim strašnim posledicama koje izazivaju droge, zbog čega mladi i olako sve to shvataju? I tako olako ih konzumiraju? Pa ja ne znam šta bih vam odgovorila na to pitanje, ali očigledno je da mladi ljudi ne razmišljaju mnogo, nego da oni to probaju da vide kako bi im bilo, pa misle da neće imati posledice toga. Niko ne očekuje da će mu biti loše od toga. A naravno da je to moguće i da je to izvesno. I sad ste spomenuli posledice, ukoliko neko, eto, neka mlada osoba konzumira to, uzme jedan put, drugi put i to vremenom iz organizma, pretpostavljam, da se izbaci kroz neko vreme. Ali kakve posledice ostavi na njega bez obzira na to što je taj dan on prošao bez trenutnih posledica? Mi imamo s vremena na vreme pacijente koji dolaze sa roditeljima, mlade ljude, zbog toga što roditelji sumnjaju da su im deca nešto zloupotrebljavala. E sada, ukoliko dođu u nekom kratkom vremenskom periodu kada je moguće to detektovati, mi kod tih pacijenata uspemo da detektujemo šta je ta osoba konzumirala. Međutim, ako prođe recimo 3 ili više dana, onda je to praktično nemoguće detektovati iz urina. I to bih naglasila da se uvek analiza ovih supstanci radi iz urina, znači ne iz krvi, zato što se brzo eliminišu iz krvi, brzo se metabolišu. I ukoliko se ne dokažu u urinu, postoji još jedna mogućnost za njihovu detekciju, to je analiza kose, uzoraka kose. I ukoliko prođe recimo mesec ili više dana od konzumiranja, odnosno sumnje da je neko konzumirao, znači onda u tim slučajima se radi analiza kose. Koliko su pouzdane te analize? Te analize su pouzdane s obzirom da se sve što se nalazi u krvotoku distribuira u kosu. I doktorka, da li se često dešava da deca završe na Vojnomedicinskoj akademiji zbog preterane konzumacije alkohola i droge na ispiranju? Ali se to zove ispiranje? Ne, to se ne zove ispiranje, s obzirom da se ispiranje, odnosno lavaža želuca, radi samo ukoliko neko dođe unutar 2 sata od ingestije neke supstance. Dobro. U suštini, ako dođe kasnije, onda se pacijent pregleda od strane lekara toksikologa i na osnovu tog pregleda i anamnestičkih podataka uključuje se adekvatna terapija simptomatska, pošto za ove psihostimulanse ne postoje antidoti, za heroin postoji. Ili, znači ako je heroin, daje se antidot ukoliko je potrebno i daje se odgovarajuća suportivna terapija dok se pacijent ne oporavi i nakon toga se otpušta iz našeg centra. Koliko se to često dešava? Koliko vam se često dovode ili dolaze mladi? Mi na godišnjem nivou imamo između 400 i 500 pacijenata koji dođu zbog sumnje na zloupotrebu neke psihoaktivne supstance i od toga najčešće je zloupotreba heroina u najvećem procentu, ali ono što sam malo pre pomenula, beležimo porast zloupotrebe psihostimulanasa, odnosno amfetamina i kokaina. I to je ono što je zabrinjavajuće. Posebno što smo u poslednje vreme primetili da postoji i zloupotreba ovih supstanci kod vozača. Vozača
Aha, vozača u saobraćaju, ne određenih vozača u nekoj struci, nego baš vozača bilo kojih. Vozača kao što smo mi, jel, ovako, običnih, ne profesionalnih, nego... Znači, to se dešava da osim u alkoholisanom stanju, ljudi pod dejstvom nekih supstanci drugih voze, sednu za volan. I kako onda, jesu li u stanju da voze? Naravno da nisu u stanju da voze. Zbog toga se i dešavaju saobraćajne nezgode, jer nama dolaze na analizu upravo urini od vozača koji su napravili saobraćajnu nezgodu. Tako da kod tih testiranih vozača mi smo ove godine imali 80-ak, odnosno u toku 2021. imali smo 80-ak testiranja. Od toga je otprilike 60% bilo pozitivno na neku psihoaktivnu supstancu. Profesorka, možete da nam kažete kako kombinacija dve psihoaktivne supstance utiče kada su u pitanju, evo, ako neko uzme LSD, pa onda ekstazi i možda na kraju kokain? Jel se i to dešava? Može da se desi. Mi nekada kada testiramo pacijente imamo da budu pozitivne, nekoliko tih supstanci nam budu pozitivne. Međutim, to ne znači da su oni istovremeno uzeli neku od tih supstanci, nego može da se desi da je prvo jedna uzeta pa druga, ali da se to kroz urin vidi kao da je istovremeno uzeta. U nekom vremenskom periodu. I kako to utiče sada na sve nas? Kako reaguju ti ljudi koji uzmu to? Ljudi ne bi trebalo uopšte da konzumiraju ništa, a pogotovo ne da kombinuju više supstancije, jer to zaista može da ima veoma opasne efekte na organizam i može da dovede nekad i do smrti. Je li, to je pretpostavljamo još gora opcija od toga da samo uzimaju jedno ti koji urade tako nešto? Naravno, uvek je veća opasnost kada kombinujete dve ili više supstancije nego jednu. Hvala vam, doktorka, mnogo što ste ovoga jutra bili naš gost i sagovornik na ovu temu. Hvala mnogo.